gledaci, dobro jutro i dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Pratite emisiju Uz jutarnju kafu. Ja sam Tamara Stojmirov i trudit ću se da budem dobar domaćin sve do podneva. Mislim da to neće biti toliko teško, obzirom na to da zaista danas imam fantastične goste. Da vam predstavim na početku odmah mog prvog gosta za danas, u pitanju gospodin Željko Veselinović, predsjednik Udruženih sindikata Srbije Sloga. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Hvala na pozivu. Kako ste, gospodine Veselinović? Evo, nije loše ovako, s obzirom početak dana, lep je dan, tako da nije loše za početak. Da, iskoristit ću ovu priliku odmah na početku da vas pitam da demantujete, pretpostavljam da ćete demantovati, ne verujem da ćete potvrditi natpise koji su se juče mogli pročitati u pojedinim dnevnim listovima. Za početak, da li vas to čudi, da ste rasistički bili nastrojeni prema Romima i tako dalje i tako dalje? Pa ne čudi mi uopšte, znači ja sam prosto znao da ulaskom u ovu kampanju, podrškom Draganu Đilasu i celoj ovoj listi, znači ulazak na sam vrh te liste, mogu da očekujem neke stvari, pošto sam već bio, da kažem, 2014. godine isto sa Draganom Đilasom prolazio slično, tako da nisam znao šta će da nađu. Jednostavno, ovo su naši neki, da kažem, tweet iz 2017. godine, iz maja meseca, koji je potpuno izokrenut, spinovan, koji uopšte nije tačan, a to je znači trenutak kada sam ja branio jednog komunalnog policajca koji je suspendovan sa posla zato što je radio svoj posao i sprečavao jednu grupu Roma da, ajde da kažem, uništava jedan park. To sad nema veze sa Romima, znači ja bih isto to radio da su uradili i neki drugi, da li, bez obzira bilo da su Romi, radio, deca ili tako dalje. Naravno, posle toga se pojavljaju tu još raznorazni neki drugi tweetovi koji nisu moji, jer imaš neke 3-4 lažna profila koje mi neko otvarao proteklih godina, tako da su prosto posle mogli da stavljaju, da kažem, šta god hoće sa te strane. Ja ću danas toku dana podneti određene tužbe, znači pre svega zbog toga, zbog ugrožavanja bezbednosti i sigurnosti, zato što su stavljali adresu i moju i još šestoro ljudi sa liste, znači na trećoj strani, da kažem, jednog tabloida, a istovremeno, što se kaže, tražit ću i nadoknadu sudsku. I svu tu nadoknadu ću uplatiti, znači, u dobrotvorne svrhe, odnosno nekom romskom udruženju. Ja moram da kažem da sam dobio i podršku određenih romskih udruženja. Ne bih još da kažem zbog te tužbe, da kažem, o kojima se radi, da ne bi slučajno došlo do i njihovog nekog eventualnog prozivanja. Ali u svakom slučaju, znači, imam podršku jakih i ozbiljnih romskih organizacija sa kojima mi sarađujemo godinama. Pojedinaca kojima sam ja pomagao, jer postoje desetine ljudi kojima smo mi pomagali i u izgradnji kuće i, da kažem, u slučaju nekih teških bolesti i tako dalje, romske populacije, pogotovo ljudi koji radi u gradskoj čistoći ili nekim drugim firmama gde ta populacija radi, tako da postoje milion dokaza koliko sam ja njima, da kažem, i mi kao sindikat generalno pomagali, tako da ljudi prosto znaju, ali jednostavno, eto, to je nešto što je za dnevnu politiku, znači nisam ja tu tema, tu mi tema Dragan Đilas i cela koalicija i jednostavno to je nešto što možemo očekujemo u narednih dana. Da, maj 2017. godine, zašto se to nije plasiralo u medijima u maju 2017. godine, nego se bajata vest izokrenuta plasira baš upravo sada. Mislite da je to narodu jasno, da je ta prljava kampanja, slobodno ima razloga da je tako nazovemo, i tekako počela. I da je prljavija, boga mi, nego bilo koja druga do sada, evo, da se narodski izrazi. Iskreno da budem tačno, to je očekivano s obzirom da vidite šta oni rade. Oni, znači, se koriste više, to nisu spinovi, to su brutalne laži. Znači, koristeći neke stvari protiv svih predstavnika koalicije i jednostavno to je nešto što čini mi se normalan narod, kad kažem normalan, jer ja mislim da u Srbiji postoji normalni i nenormalni, znači s obzirom može to posle da me proziva neko i zbog toga koliko god hoće, ali to je činjenica. Jer ko veruje i ko čita, znači takve medije i ko proguta takve laži, jednostavno on mora da, njemu nema spasa, niti uopšte naša ciljna grupa. A verujem da je većina normalnih ljudi sa kojima sam ja barem u kontaktu, prvo što to ne čita, drugo što, ja mislim da sam juče stotine poruka podrške dobio ljudi koji kažu, znači, dali su ti takvu besplatnu reklamu, znači da to je prosto nešto što i da si platio ne bi mogao da dobiješ. Jedino što je ovde meni, kažem, krivo i žao što se ovde ljudi diskvalifikuju i prave na, ajde da kažem, najgore samo zato što misle drugačije. Ja često puta sam govorio da i patrijarh Pavle, da se kojim slučajem digne iz groba, za dva dana bi napravili od njega najvećeg hoštaplera, nekog ko je jeo pečenje u toku posta, nekog ko je ispred mantije nosio Armani i Versace cipele, ko se vozi u BMW-u, a samo za slikanje u tramvaju. I za dva dana bi patrijarha Pavle Svetog Savu ogadili preko tih tabloida određenom broju ljudi. Tako da jednostavno više ne čudi, ali ja se nadam da će doći neko vreme kada će jednostavno biti odgovornik za to i kada će neko odgovarati zbog tih laži. Ne simbolično što će da plati neku sumu
kao kaznu, nego jednostavno će određeni mediji koji se bave takvim stvarima biti ugašeni. Da, vrlo tendencijozno se udara tamo gde narod boli, da tako kažemo. I to je neko vrlo dobro, onako, pa dobro osmislio u cilju te neke negativne kampanje. Pa je Vuk Jeremić viđen kako troši basoslovne sume novca u jako skupim restoranima, znaju da građani nemaju novca, znaju da i tako dalje. Priča o Romima i pokrivaju se sva polja, zar ne? I to je onako prilično maliciozno. Pa kako da nije? Znate kako, ovde kod nas se radi po sistemu da se ljudima ogade bogati ljudi. Mislim, šta znači bogat čovek? Ajde kažem, u toj koaliciji Vuk Jeremić je iskoristio priliku, što je da kažem, dugo godina bio u diplomatiji i dan danas radi kao konsultant, verovatno za mnoge međunarodne kuće i nije plaćen ni jedan jedini dinar iz države. Iako plaća, ide po skupim restoranima, znači plaća novac koji radi kao, da kažem, iz konsultinga ili šta god da radi. Dragan Đilas je kao bogat čovek ušao u politiku. On je 98. godine osnovao firmu u inostranstvu, imao svoju firmu u 10 zemalja sveta. U Srbiji je plaćao porez, samo u Srbiji je plaćao porez i 2004. godine se uključio u politiku kao bogat čovek. I vi sad imate s jedne strane ljude koji su se obogatili nekim svojim znanjem, da njih diskvalifikujete, a sa druge strane imate polupismen svet koji nikad u životu ništa nije radio, a obogatio se preko politike i to nije problem. Nije problem što neko, znači, može da kupuje vile, što žive ljudi na Dedinju i sadašnje vlasti, što imaju džipove, što imaju milione na Kajmanskim ostrovima koji su im otkriveni preko Krika i tako dalje. To nije nikakav problem. Problem je zašto neko troši novac u nekom restoranu. Svoj novac. Da, naravno. Što ode u restorani u kojoj može da sedne bukvalno, ajde da kažem, nažalost, ne može svaki građanin, ali svako ko živi u Beogradu i ko radi neki malo ozbiljni posao, pa valjda može da sedne sa prijateljima u restoranu. A ti restorani su puni i ima zaista mnogo naravno, ljudi. Mislim, tako, tako je. Da, ali to se, nažalost, plasira onim ljudima koji ne znaju, koji se prosto ne kreću, nisu možda u toku sa tim nekim životom. I onda kada nekom iz bilo kog sela u Srbiji pročita takav naslov, prosto sigurno mu neće biti prijatno. Ali kao što rekao smo, to su neki maliciozni komentari. Dragan Đilas je rekao da negativna kampanja može da se vrati kao bumerang. Mislite li isto? Pa mislim da može, zato što je Beograd malo drugačija sredina od svih ostalih. Ja sam imao prilike da proteklih dana razgovaram sa dosta ljudi koji su bliski, da kažem, vladajućoj koaliciji, koje inače nisam dugo vremena ni viđao, ali svi su priznali da su oni u strahu. Znači da je jedna panika, da je opšta mobilizacija, da jednostavno oni sad u toj nekoj panici zbog tog nekog lošeg rezultata koji mogu da ostvare, rade sigurno takve greške u koracima. Jer čini mi se da to neko tendenciozno i maliciozno pljuvanje po svim neistomišljenicima, izmišljanje raznih stvari i afera, čini mi se da u Beogradu ne može da prođe. Jer danas je eto interesantno da je koalicija koja je napravljena oko Dragana Đilasa jedina prava opoziciona, da kažem, koalicija. Ne kažem da drugi nisu, da me neko pogrešno ne razume. Dobro. Ali to je jedina ozbiljna grupacija. Jer vi ne možete danas da čujete, odnosno već koliko vremena unazad, bilo kakvu ružnu reč o nekom drugom opozicionaru. Ovde je target Dragan Đilas, Saša Janković, Vuk Jeremić pre svega, a onda i svi mi ostali koji smo tu, da kažem, na neki način manji partneri, između ostalog ja. I to je nešto što oni prosto radit će sigurno narednih mesec dana. Ja verujem da ovo što Dragan kaže da može da se vrati kao bumerang, jer barem ljudi sa kojima sam ja u kontaktu prosto ne čitaju takve gadosti, ne čitaju takve bljuvotine. Ja sam igrom slučaja, ne pratim televiziju mnogo, ali evo zadnja dva dana zbog ovog mog slučaja trudio se malo da pogledam te neke režimske medije. Mislim, to je toliko bljutavo, to je toliko ogavno, to je toliko, kako da vam kažem, to vređa inteligenciju svakog normalnog čoveka. Ali ono što je ključno, mi smo taoci par stotine hiljada ljudi. Vladajuća koalicija zna da je njen zenit završen i da oni sad očajnički pokušavaju da sačuvaju ono što imaju. Oni novo ne mogu da dobiju. Znači, ne mogu ni jednog jedinog novog glasača da pridobiju. Njima je samo poenta da one svoje sačuvaju, da ti njihovi razočarani ne odu da glasuju za nekog drugog. I to je ono što oni rade. Znači, njihov svet po meni, znači, bez uvrede za bilo koga, ali oni koji glasaju za vladajuću koaliciju ili su interesno vezana grupacija ili su ljudi koji su apsolutno s nivom inteligencije u minusu, znači koji veruju praznim pričama, ne veruju svojim novčanicima, džepovima i tako dalje. Znači samo te dve grupacije mogu da glasaju. I oni se uporno trude već godinama
da par stotina hiljada ljudi u Beogradu ili možda, ne znam, milion ili milion i po u Srbiji su taoci, znači zbog tih milion i po ljudi je cela Srbija od 7-8 miliona građana taoc, zato što oni pokušavaju na sve moguće načine da te ljude prvo sačuvaju i da jednostavno ih ne dozvole da odu na neku drugu stranu. Da, gospodine Veselinoviću, da popričamo malo o udruženim sindikatima Sloga Srbije. Možete li najprije ukratko da nam predstavite taj sindikat i da nam kažete koje su suštinske razlike između njega i ostalih sindikata? Pa evo, mi smo sindikat koji je osnovan 2007. godine, odnosno sa radom počeo 2008. godine. Znači imamo, sada smo slavili prošlog meseca tih 10 godina od, da kažem, osnivanja sindikata. I mi smo jedini sindikat koji je nastao, ajde da kažem, po jednom sasvim drugačijem modelu. Znači mi smo od samog starta organizacija koja se ugleda na neke strane. Odnosno, govorimo o tome da sindikati i politika moraju da budu blisko i usko vezani. Zato što je to nešto što je sasvim normalno u svetu. Kada kažete hoćemo da živimo kao Švedska, kao Nemačka, kao Švajcarska, onda moramo da vidimo da tamo sindikati u tim zemljama učestvuju direktno u političkim kampanjama. Da su predstavnici sindikata veoma često na nekim najvišim državnim funkcijama, da vode račun o toj nekoj socijalnoj priči, da recimo u Bundestagu od 650 poslanika 400 su članovi sindikata, kod nas u Srbiji nema ni jednog. I onda je to velika razlika, znači često kad neko dođe i kaže vi ne smete se baviti sindikatom, politikom, ali zašto ne smemo se baviti politikom? Zato što smo mi drugačiji od ostalih, zato što mi hoćemo da se glas radnika čuje, mi hoćemo da radnici odlučuju o donošenju određenih zakona, zakon o radu, zakon o stečaju, o štrajku, svih onih zakona koji se tiču, da kažem, uslovno rečeno, te neke radničke populacije. Naravno da nekim neradnicima, što političarima, što predstavnicima nekih režimskih sindikata, to ne odgovara, zato što jednostavno onda ne mogu da imaju ekskluzivno pravo da budu ti koji će samo o tome da pričaju. Mi to ljudima govorimo godinama i ništa nije sporno. Znači, mi smo već učestvujemo u nekoliko izbornih ciklusa. Isto tako, mi smo kao sindikat, ono, da kažem, apropo one priče od samog početka, mi smo klasično levičarski sindikat. Znači, članovi smo Svetske federacije sindikata, znači jedini, najstarije svetske sindikalne organizacije koje broji preko 100 miliona članova. Da kažem, primili smo pre 2 godine, ja lično sam, da kažem, u tom nekom samom vrhu već dospeo, da kažem, u rukovodstvo te organizacije. S druge strane smo članovi mreže sindikata pri Evropskoj levici, koji okuplja, da kažem, sve te levičarske sindikate. To je jedna polupolitička, polusindikalna organizacija, da kažem, levičarske orijentacije. Jednostavno, mi smo tu, eto, da kažem, trudimo se da taj neki imidž i nešto što funkcioniš u svetu već decenijama prenesemo i ovdje kod nas. Teško ide, opstruiraju nas mnogi, ali ja verujem da ako hoćemo živimo u normalnoj državi, moramo prihvatimo njihove standarde. Sad, imajući vidjeti da ste deklarisani, sami ste malo čas rekli, kao levičarski sindikat, hajde malo da pojasnimo situaciju u Aranđelovcu. S obzirom na to da ste tamo u koaliciji sa Dverima, je li tako? Da. Oni su, pa sušta suprotnost od vas na neki način. Sa druge strane, u Beogradu podržavate Dragana Đilasa, koji je predstavnik krupnog kapitala. I sad, da li se vama to čini kao jedna konfuzna situacija ili ne? Pa znate kako, to je suština, znači, ajde da kažem, ljudima treba objašnjenje za to. Dragan Đilas nije predstavnik krupnog kapitala, Dragan Đilas je za mene veći levičar nego mnogi u Srbiji. Znači, on je, barem ja njega znam neki period dosta dugo godina unazad, ali onog trenutka kad više nije bio gradonačelnik, imao sam prilike da vidim kako on funkcioniše u njegovoj firmi, da tamo je prosječna plata 1000 evra, da nije bilo radnih subota, da niko nije radio praznikom, da je radno vreme bilo 8 sati, da je toliko fleksibilno, raznorazni bonus i tako dalje, i da se on kao poslodavac ponašao vrlo odgovorno, čak mnogo bolje nego da sam ja možda bio vlasnik te firme. A sa druge strane, mi svuda u svetu, evo recimo uzeću Grčku za primjer, Grčka koja ima veoma jako, recimo, komunističku partiju, koja je čak mnogo više levo nego neka moderna levica, ima u svom članstvu i, da kažem, u vrhu tih svojih, da kažem, svog rukovodstva, mnoge ljude koji su privatnici, koji su jaki privatnici. Jednostavno, ta ideologija apsolutno nema veze sa tim. Svaki privatnik koji poštuje sindikate, koji poštuje socijalni dijalog, koji radnicima isplaćuje zarade, ne kupuje od svog profita jahte, milione, kamione i tako dalje, je za mene socijalno odgovoran. Tako da ta priča za Beograd je sasvim prazna, jer Dragan Đilas, kažem, opet je veći levičar nego ja možda. Dobro. Sa druge strane, u Aranđelovcu koalicija, gde su naše kolege napravili koaliciju sa Dverima, je isto po meni dosta logična iz prostog razloga što mi u Srbiji ne trebamo se bavimo ideologijom.
Ako bismo gledali ideologiju, onda i ova vlada koja je trenutno formirana i od liberala, i od desničara, i od levičara, i od nekih lažnih komunista, i od patriota, više se ne zna ko dolaze, podržavaju ih tamo neki Vacić i neki Poksovi, mislim, više se ne zna, to je gutači, magle, jahači, vatre, ja ne znam više šta su, to je jednostavno takav splet raznoraznih stranaka, pokreta i ljudi gde ideologija ne igra više nikakvu vezu. Znači, ako vam partije koje se zalažu za levicu glasaju za smanjenje plate i penzije, to nema veze sa levicom. A program? A program je, što se tiče ovoga, Dveri su, mi smo sa Dverima imamo izuzetno dobru saradnju. Ja moram da kažem, znači da su oni za mene prava opoziciona partija i žao mi je što nisu ovaj put bili na listi sa nama. Jako sam ja lično pokušavao da posredujem u svemu tome, očigledno nije bilo, da kažem, neke zajedničke volje i mogućnosti da se to uradi, ali oni su nama kao sindikatu pomagali što su nam dostavljali dosta informacije Skupštine, što su govorili, postavljali pitanja koje smo i mi davali, izlazili su na štrajkove gde su naši ljudi bili, davali podršku i tako dalje. Mi sa njima imamo sjajnu saradnju. U Aranđelovcu, nažalost, naše kolege iz sindikata su pre svega ljudi iz velikih firmi tipa Elektroporcelana i Šamota koje su zatvorene, gde su ljudi nebrigom, da kažem, države pre dve ili tri godine ostali bez posla i oni su jednostavno našli modus da sa ljudima slični njima nađu neku, da kažem, zajedničku tačku, zajednički jezik i da naprave jednu koaliciju i izaberi Aranđelovac koja jednostavno nema prefiksa ni levice ni desnice, nego jednostavno eto borbe za ta neka prava obespravljenih u Aranđelovcu i na taj način su, mi smo bili znači na osnivačku, odnosno na toj najavi i potpisivanju koalicijnog sporazuma i što se mene tiče, mi smo kao sindikat demokratski, ukoliko ljudi na lokalu procene da hoće da se uključu u politiku, a smatraju da je neko dobar ili ne, ja jednostavno to samo mogu da podržim. Da, malo čas ste na neki način i objasnili zašto baš Dragan Đilas, ali ja bih volila da upotpunimo taj odgovor. Zašto ste se baš odlučili da podržite ovu listu, iako kažete da postoji drugi koji su pravi opozicionari? Pa, znate kako, ovdje je moralo više faktora da se gleda. Dragan Đilas je nama kao sindikatu, odnosno svim sindikatima, uputio jedno pismo, vrlo korektno, u kojima je objasnio da želi da razgovara sa svima i da iznese i da kažem, izloži taj neki svoj program za Beograd. Mi smo naravno prihvatili, pozvali smo predstavnike Beogradskog odbora, oni su to saslušali, saglasili se i jednoglasno doneli odluku da se Dragan Đilas podrži, da krenemo sa njim na izbore. Sa druge strane, mi kao sindikat od ove vlasti imamo samo probleme proteklih 4 godine. Da počnemo od toga da su 2014. godine pokušali nasilno da izvrše puč u sindikatu uz pomoć nekih ljudi iz Ministarstva rada, iz naših sindikata i tako dalje. Sva sreća, nisu uspjeli u tome. Onda je krenulo blaćenje po tabloidima, pa raznorazne krivične prijave i tako dalje. Mi sa ovom vlašću nemamo apsolutno nikakvu saradnju. Zašto im smetaju sindikati? Pa zato što im smetaju neistomišljenici. Znači njima odgovaraju sindikati koji će jednostavno aminovati sve što im oni kažu, koji se neće buniti ni protiv jednog antiradničkog zakona i koji će ili ćutati ili će jednostavno pričati ono što njim odgovara. Mi smo, nažalost, jedini sindikat u Srbiji, evo ispostavlja se kako vreme prolazi, jedini sindikat koji govori istinu, jedini sindikat koji pokušava da, ajde kažem, otvori radnicima oči šta je u stvari suština, da ne može da bude normalno da ti radiš u nekoj plati u firmi za 200 evra, da ćutiš, da te teraju da nosiš pelene, da te maltretiraju i tako dalje, da ne možemo da dozvolimo da se njima daje nekakvim investitorima 20, 30, 50 hiljada evra za svako radno mesto, a da oni pritom taj novac vraćaju posle nekim pojedincima ili završavaju u partijskim kasama. I to je ono protiv čega se mi borimo. Naravno da njima to ne odgovara. I naravno da je to njima, kako kažem, smeta. Ova vlast ne razume, ne shvata da su sindikati i politika treba da budu saveznici u borbi za bolji položaj zaposlenih u Srbiji. Ne, ovi smatraju da su samo nedodirljivi i da svako ko kaže lošu reč protiv njih, odnosno ne mora lično protiv njih, nego uopšte kritikuje loše zakone i neprijatelj ove države. Onda vas okarakterišu kao rasistu, fašistu, izdajnika, lopova i tako dalje. Videli smo da je to nešto što je sasvim, da kažem, normalno. Bili smo i Soroševci i tako dalje, naravno. To je nešto što je već, da kažem, onako viđeno. Sa druge strane, Dragan Đilas je za vreme svog mandata u Beogradu izuzetno dobro vodio grad. Mi smo pre svega sa njim imali sjajnu komunikaciju dok je bio gradonačelnik, iako ja njega lično nisam poznao u tom trenutku. Imali smo mnogo kritika na njegov račun i tu da se razumemo. Često puta smo sa njim dolazili u neke nesuglasice i tako dalje, ali smo to dijalogom rešavali. Imali smo reprezentativnost, imali smo najbolji kolektivni ugovor za komunalno preduzeće u Beogradu i mi smo sa njim, da kažem, učestvovali u tome da se sačuva PKB, podržali smo njegovu aktivnost. On je samo nastavio tamo gde je stao. Znači, da se sačuva PKB, da javno komunalna preduzeća ne budu privatizovana, jer će ovi da rasprodaju. Evo, vidimo, GSP nema više vozača, ljudi odlaze u Sloveniju. A i priča se o potencijalnoj prodaji PKB-a.
Šta vi mislite o tome? Pa to je kardinalna greška. Mislim, da vam kažem, kardinalna greška prodavanje bilo kakve profitabilne firme. Znači, vi možete da prodate nešto što nije profitabilno i nešto što možda neki privatnik ili neko ko iz branše može da podigne na noge, to ima logike. Ali da prodate profitabilne firme koje hrane Srbiju, kao što je PKB ili ne znam, da se prodaju neke druge profitabilne firme, to je apsolutno van svake pameti. Telekom, Aerodrom, EPS, to su jednostavno firme koje su nacionalno dobro i koje ne smiju nikada da budu prodati. Gospodine Veselinović, volio bih da mi kasnije prokomentarišete koncesiju u Aerodromu, ali pre toga da vidimo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Zovem iz Sombora i pozdravljam sve vas u studiju. Hvala. Gospodina, u potpunosti podržavam. Lepo. Sve se slažem sa, uključila sam se malo kasnije, pa sam čula tu par reči koji mi se dopadaju i podržavam to. Jer naš Sombor je bio nekad lep grad, uredan, međutim sad je omladina otišla u inostranstvo jer su male plate strahovito, nema gde da se radi, a ove izbjeglice Irana i Iraka su pristigle, to je strašno, ja ne znam šta reći sve na to, tako da eto, to bi bilo moje, da vas podržavam, da bude bolje i da bolje živimo i da imamo bolje plate i zapošljavanje za našu decu. Hvala što ste se javili. Hvala što ste se javili. Nećemo da komentarišemo, da slučajno ne bi u novinama sutra opet izašlo nešto slično. Ali hvala gospođi da kažem eto na podršci koja razume problem. Lepo, da. Koncesija Aerodroma. Vaše mišljenje o čitavoj situaciji. Evo, ja ću biti realan. Što se tiče Aerodroma, ja moram da kažem da rukovodstvo Aerodroma na čelu sa Sašom Lisavljevićem izuzetno dobro vodilo Aerodrom. Smatram da je menadžment bio strašno profesionalan, da su uspeli da kažem da dignu tu firmu koja je oduvek bila profitabilna, da se razumemo, ali da dignu na jedan stvarno izuzetno zavidan i maksimalan nivo koji može da se desi. Smatram da Aerodrom ovakav kakav jeste, uz možda neka mala ulaganja, mogao je da doprinese da država dobija 35-40 miliona evra godišnje novca u budžetu čistog profita, a da pritom imamo 2.500 radnika i tako dalje, da svi budu zadovoljni. I to je nešto što je po meni sjajna varijanta. Jednostavno, Aerodrom ne treba davati ruke strancima, što zbog toga što je to nacionalno dobro, što je zbog toga što je profitabilna firma, a isto tako i zbog raznih bezbedonosnih, da kažem, aspekata u koje ja sad ne mogu da ulazim, ja nisam stručan, ali da kažem, ljudi koji rade na Aerodromu govore o tome. Što znači, eto, menadžment ja mogu da pohvalim. Mi smo čak Saši Vlisavljeviću dali nagradu kao najuspešniji privrednik, jer je on neko ko je uspeo da zaposli, mislim, preko 1000 ljudi su dobili za njegovo vreme, njegovo mandata, rešenje za stalno, i to ne partijskih činovnika, nego radnika koji su radili po 15-20 godina na ugovor ili na određeno. Koncesija kao koncesija na papiru deluje dobro. Ako vi sad gledate da neko vama treba da uloži 700 i nešto miliona evra u državu, to na prvi mah može da deluje sjajno. Međutim, tu se postavlja neko drugo pitanje. Firma Vansi koja je kupila, odnosno koja je postala koncesionar, njoj primarna delatnost nije aerodrom. Oni jeste da imaju 24 aerodroma svuda u svetu, ali njima to nije prirodna delatnost. Oni se pre svega bave građevinom. Jesu velika firma u tom pitanju, u tom poslu. 25 godina je s jedne strane dugačak period, s druge strane kratak period. Svi ugovori su tajni. Mi, nažalost, uopšte nismo ovdje mogli da dobijemo informacije šta se u stvari planira sa radnicima, šta se planira sa tim nekim sredstvima ili novcem koji oni trebaju da ulažu u sve to. Meni to nije jasno. Postoji jedan veliki problem, to je činjenica. Druga pista o kojoj oni govore, po meni, nepotrebna. Sa druge strane, vi ne možete da povećate broj putnika na aerodromu ukoliko jednostavno ljudima ne direktne standard, pa da dođe plata sa 200-300 evra da dođe na 1000, pa onda će naravno svako da putuje avionom. To je jedini logičan način na osnovu kog neko može da uloži. Prosto, čini mi se da tu postoje raznih nedoumica i da postoje, da su svi ugovori ovde tajni i da u tom tajnom ugovoru postoji neka caka i neka kvaka, zašto je to problem. Ako bi taj Vansi sutra iskoristio taj novac da možda gradi neku prugu između aerodroma i grada ili da gradi nešto drugo, i to mogu da razumem, zato što su građevinska firma, uposlili bi, da kažem, mnoge neke druge stvari. Ali to mi ne znamo, zato što to niko nije mogao da vidi. Mislim da je ovo iskorišćeno u vreme predizborne kampanje, a lično smatram da koncesija nije potrebna, koncesija nije dobra i da aerodrom mogu da nastavi da funkcioniše fantastično i pod ovim uslovima koji su danas. Da, možete li da pošaljete neku poruku građanima, ali pre svega radnicima koje na neki način i zastupate? Šta mogu očekivati od predstavnika sindikata ukoliko se izborite za mandate u Skupštinu?
Što se tiče mandata u Skupštini Beograda, ajde da kažem, nama je bitno da možemo da imamo informacije šta će se raditi pre svega sa tim javno-komunalnim preduzećima, jer mi imamo informacije da se sprema neko javno-privatno partnerstvo, da se radi po sistemu da gradski saobraćaj prosto bude postepeno ukinut, jer evo imamo da se svake godine povećava broj linija koje se daje privatnicima, da se u GSP-u odnosno smanjuje i to automatski dovodi do smanjenja radnika. Oni vozače puštaju bez problema da odu u inostranstvo, dovode se ljudi sa strane koji ne poznaju Beograd. U nekim firmama ljudi mi se žale da jednostavno ne mogu da se teraju da voze kamione, gradske kamione koji nemaju kočnice i koji su tehnički neispravni i tako dalje. Pre svega taj mandat u Skupštini nema bitan zbog toga, da možemo znači da imamo tu komunikaciju. Druga stvar je u tome što smo i gradonačelnik koji svim njegovim saradnicima već proteklih godina stalno ukazivali na propuste koji postoje. Mi ne samo da nismo udostojeni da imamo neki sastanak sa njima, nego smo jednostavno imali prilike, čak nismo dobili odgovor u vidu nekog dopisa. I nama je taj mandat za početak strašno bitan da bismo mogli da pre svega dobijemo informacije o svemu tome. Drugo, da zaštitimo naše ljude koji su bili šikanirani, mobingovani i kolega u parking servisu i kolega u GSP-u zato što su članovi našeg sindikata, pa smo morali da pišemo i krivične prijave zbog sprečavanja sindikalnog organizovanja. Međutim, u državi u kakvoj živimo, to prosto bez nekog glasa koji može da se čuje ne znači ništa. Mi jednostavno želimo da iznesemo stvari i da pomoćnik gradonačelnika nekog Borka Milosavljevića u privatno vreme koristi službeni auto, da vozi neke starlete, pa onda napadne fizički našeg predsednika sindikata koji mu ne dozvoljava da se besplatno parkira, pa onda recimo dovede svog nekog ljubavnika, lažnog Norvežanina, zaposli ga u gradskoj upravi. Eto, takvi, i danas niko ne odgovara zbog toga. Eto, to su afere koje se vrlo brzo zaboravljaju, ali mi hoćemo upravo znači da držimo tenziju i da govorimo o svim tim nepravilnostima koje se rade u tim javnim preduzećima i koje se rade u Beogradu. Naravno, ja se nadam da će ova koalicija napraviti dobar rezultat, da će ova koalicija uspeti da ostvari, da kažem, pobedu i da ćemo samim tim uspeti ne samo da menjamo Beograd, nego da menjamo i Srbiju. Ja građanima i radnicima Beograda, pre svega tih javno-komunalnih preduzeća, mogu da poručim da mi kao sindikat nećemo dozvoliti privatizaciju, da kažem, tog sektora, da mi kao sindikat nećemo dozvoliti da bude otpuštanje radnika. Mi znamo gde ima manjkova, nećemo dozvoliti ni partijsko zapošljavanje koje su do sad radili. Ako ništa drugo, barem ćemo ukazivati, skretati pažnju na to. I zato ja pozivam sve zaposlene u Beogradu, a i ljude u Srbiji koji prate, da jednostavno pre svega pogledaju svoj džep, da pogledaju koliko su zarađivali pre 5 godina, da li je vozač u GSP-u pre 5 godina imao 600 evra platu, danas ima 350, da li ostale, da kažem, ostale branše slično su prošle, da li moraju da mole da im se danas daje solidarna pomoć, iako njihova firma je profitabilna, ima novca na računu. Neka pogledaju da li imaju novca u svom džepu, neka pogledaju da li su im frižideri puni, da li decu mogu da šalju na more, da li mogu da im kupuju nove patike ili moraju da pripremaju kupovinu patike i jakni kao za kupovinu novog auta, pa onda da razmisli za koga da glasaju. Ja mislim da je lista broj 11 lista koja će pre svega to ljudima omogućiti, a sa druge strane ono što je mnogo važno, omogućimo slobodu. U ovoj državi nema slobode, mi smo danas i robovi, mi smo danas taoci jedne nakaradne politike u kojoj može da se sa vama obračunava svako kako hoće. Vi ste u strahu jer morate da potpisujete na svom radnom mestu nekakve kapilarne glasove i nekakve sigurne glasove da vas time ucenjuju da ćete ostati na poslu. Mi jednostavno to više nećemo dozvoliti. Neka svako radi svoj posao, ne sme niko da bude ucenjen ni verskom, ni seksualnom opredeljenošću, ni partijskom opredeljenošću. Jednostavno, svako neka radi svoj posao, onda će ova država biti mnogo boljim stanju. Da vidimo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan, poštovanje. Saša, mislim telefona. Poštovanje, Saša, izvolite. Veliki pozdrav za vas, da nama i za naše gosta. Hvala. Pre svega moram da apelujem na vas, Tamara, da i uključim emisiju. Očekujem da apelujem naše urednike da se barem neko vreme pojavi na YouTube. Znači, jedan deo emisije ima na YouTube-u, ali drugi deo emisije nema na YouTube-u. To morate, vidjet ćete vi sa uredništvom već. Koja emisija, sami kažete? Jučerašnja emisija gde niste imali gosta, gde smo se javljali mi gledoci. Znači, barem neko vreme mora da bude na YouTube-u kako bismo mi videli eventualno šta smo mi... Postavit ćemo, nije problem. Da, postavit ćemo. Evo, bit ću kratko sa nekom momentom. Dragi Željko, znači, jako pratimo vaš rad, to moram kao prvo da kažem. Ja
stavljam se ispred jedne krajnje patriotske organizacije koja je igrom slučaja isto demonizovana, satanizovana prizvesnog vremena. Radi se o smislu časti. Radi se o časnim momcima koji samo zastupamo ideologiju da treba pomoći humanitarni rad, da trebamo da idemo pravoslavlje, srpski jezik, srpsku kulturu, znači nimalo smo nacisti kao što su demonizovali, kao što su i to uradili. Međutim, dragi Žej, moram jednu stvar da ti kažem. Ovo što se trenutno radi u Srbiji je nacizmom i mora da se zove pravim imenom te reči. Znači, medijska cenzura koja postoji je, postaje u zadnju ruku nepodnošljiva. Nepodnošljiva. I ja ću opet da napomenem. Juče je vam pisao Ana Volkova što trebate da radite, sad ćete vi da se smete. Rekla je, raz, pa guzite ih drugi ovaj, druga jedna deo reči u toj rečenici, znači Željko, ja, koliko ne pobedim na beogradskim izborima, ja nemam ni malo lepe vesti za građane, da kažem. Znači, ja predviđam u budućnosti, znači ja to nikako ne bih volio da se desi, ali ja predviđam u budućnosti da će gladna kupa i motika, ukoliko vi ne uspete sada da načnete ovaj nacizam koji vlada Srbijom, bojim se da će kuka i motika da se digne i bojim se da će imati, nažalost, nemire u Srbiji. Zato što ovo prevazilazi sve granice ljudskog dostojanstva. Pa čekajte, zar moram da budem član neke partije da bi se zaposlio? Zar moram da budem član neke partije da bi mi operisali majku? Zar moram da budem član neke partije da se ne bi iselio iz Srbije? A nemojte neke, budite ove vrlo konkretni, nemojte neke. Aha. Evo, znaš, Željko, on će veoma koncentno to da odgovori, zato što je on načeo sve ove teme. Slušajte me, ja neću sad da se hvalim, ali mi toliko u mislima dodirnih tačaka imamo, da apsolutno sve ovo što je on rekao malo pre, sve to ja mogu da vam kažem u pol dana i u pol noći. Međutim, nije potrebno samo da kažemo i da apelujemo. Potrebno... Dobro, hvala vam što ste se javili. Nažalost, ne možemo baš da opširno slušamo sve što imate da nam kažete, ali evo, razumeli ste. Pa razumeo sam, mislim, i pre svega, da kažem, zahvaljujem se gospodinu na pozivu i na hrabrosti što je, da kažem, smeo da pozove i da kaže stvari svojim imenom i u suštini sve to tačno. Pa niste čuli juče izlaganje ovog istog gospodina. Isto. Da. Pa nama je stvarno potrebno da što više ljudi govori, da kažem, istinu i govori hrabrih ljudi. Znači, ne da ljudi budu onako, da kažem, u svojim nekim sferama i da sede, nemoj da pričaš i ovo može da se desi, ovo može da se desi ono. Znači, moramo svi da govorimo, moramo pričamo sa komšijama, sa prijateljima. Znači, ovo više nije sloboda. Ovo što malo pre kaže gospodin, praktično, mi ako izgubimo ove izbore, meni preostaje jedino da idem da tražim politički azil negdje u nekoj zemlji, jer jednostavno više nema svrhe živeti, boriti se u jednoj zemlji u kojoj jednostavno vlada i, ajde, neću kažem fašizam, mnogo je teška reč, neko bi mogo to zlopotrebi, ali jednostavno vlada jedno jednoumlje koje nije, da kažem, uopšte prihvatljivo u 21. veku. Da jednostavno jedan čovek odlučio ime svih, a ispod njega stotine hiljade hoštaplera i drugih radi šta hoće, poziva se na njega i njegovo ime. Za kraj mi recite kakav rezultat na izborima očekujete, onako zaista? Pa, znate kako, ja znači, očekujem da taj izbor bude, odnosno pre svega očekujem da šta je naš rezultat možda ne oko 25%, možda i više. To je ono što mi očekujemo. Ali mnogo će važnije od toga biti da li će ove druge manje partije koje, nažalost, nisu prepoznale tu jednu kolonu kao spas preći cenzus. Tako da se ja nadam, ne plašim se našeg dobrog rezultata, ja se plašim da druge manje stranke ili koalicije opozicione neće preći cenzus i da onda po Dontu to može ići toj nekoj, da kažem, vladajućoj koaliciji. I zato se ja iskreno nadam i očekujem da ćemo mi imati taj rezultat od 25 i više posto, a da će oni, ako ništa drugo, makar preći cenzus i onda ćemo imati sigurno dovoljnu većinu za formiranje vlasti, što je dovoljno za početak jednostavno da oslobodimo Beograd, da Beograd krene praktično kao jedan normalan grad, a da verujem da ćemo do kraja godine osloboditi celu Srbiju. Gospodine Veselinović, meni ostaje ovako da vam se zahvalim što ste po prvi put u ovoj emisiji našoj, tako da znam da neće biti i posljednji, tako da hvala vam što ste odvojili vreme ovog jutra za nas. Hvala i vama.